od kompanije do kompanije malo se razlikuje satnica, ali neka osnovna je bila $12.36 bruto zarada, što je nekih 25%, za četvrtinu manje što neto zarade sati, prekovremeni rad se plaća 50% skuplje. 40 sati nedeljno vam je redovno radno vreme, preko 40 sati sve vam je prekovremeni rad. Zarada se kreće na mesečnom nivou negde između 2 i 4-5 hiljada dolara, u zavisnosti od toga koliko radite. To sve može da se izračuna, da se pomnoži, pa se vidi. Ako radite 16 sati, na primjer, dnevno, svakog dana, onda dnevno možete zaraditi nešto preko $200. Konkurisao sam, dobio poziv, bio prošao sve selekcije, dobio vizu i u roku od 6 dana dobio poziv da se spremim i da krećem za Seattle, Luka, Tacoma i onda Aljaska. Naporno je bilo jer se radi oko 16 sati. Znači, kad ima ribe, u kontinuitetu radite svakog dana 16 sati i 20 minuta i prvih nedelju dana je baš izuzetno bilo naporno jer treba organizam da se privikne tom tempu rada. Nije prenaporan posao, dugo je radno vreme i teško je raditi i stajati na nogama toliko sati svakog dana, ali sezona nije duga, loso se lovi mesec dana, tako da čovek koji je zdravi i fizički sposoban, ali i mentalno naravno, može da izdrži.